Dobro jutro Srbijo, dobro jutro svim našim dragim gledalcima, dobro jutro i našim prvim gostima, najhrabrim ranoranijocima. Dobro jutro želimo Vladanu Glišiću i Nemanji Zavišiću. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Nije lako ustati kada je ovako vreme, stigla jesen zvanično. Yes. Sinoć, je li tako? Ali dobro, danas ćemo računati kao prvi dan. Prvi dan, prvi dan, kako stiže jesen. Nekako nam se čini da jesen donosi neke nove obaveze, neke nove odgovornosti. Još nam je to ostalo od osnovne i srednje škole, kako krene 1. septembar. To je nekako završetak odmora, iako moram priznati da što se tiče naše političke scene i vašeg posla nije bilo odmora ni tokom leta. Da, nema odmora. Nema odmora, ali Vladane, koliko vas zabrinjavaju i natpisi i dešavanja koje se trenutno zapravo i dešavaju? Kada smo govorili o tome i kada smo najavljivali kako će doći ta neka pahana jesen, kako će biti udara sa svih strana, kako će i pred izbore koje nas čekaju ovdje u Srbiji, između ostalog i u Prištini, da će situacija biti nekako između ostalog i očekivana, ali šta god da se desi, mi uvek opet ne znamo tačno šta uraditi. Dakle, možemo predvidimo neke stvari. Koliko je politika predvidljiva? Hajde da krenemo možda. Pa neki osnovni pravci su predvidljivi, pogotovo ono što je nama spakovano kao narodu da smo na vrlo bitnom geostrateškom mestu, onda ne možemo da zanemaramo interese raznih velikih sila i njihove interese možemo znati i u vremenu i to su procesi dugog trajanja. Tako da, pored svih ovih naših izbora koji će nam dati određene odgovore, imamo i nemačke izbore koji će dati celoj Evropi određene odgovore. I to su sve stvari koje otprilike nas uče da možemo pretpostaviti u kojem pravcu će ići stvari. Međutim, istorije ne bi bilo da svaki put nije sve novo i začinjeno nekim novim detaljima. A to drugačije može da izmeni stvari radikalno. Kako stvari koje znamo i koje zaista ponavljamo konstantno i pokušavajući da i naši predstavnici i delegacije to govore na svakom mestu, na bilo kojim pozicijama da se u tom trenutku nalaze, da li je to Vašington, da li je to Brisel, da li je to među ostalog u komunikaciji sa Rusijom i sa Kinom, dakle, stav je uvek Srbije isti. Sada, govorilo se o tome kako je to sve koordinisana i organizovana akcija destabilizacije Srbije. Da li vi verujete, Vladane, zaista? Evo, vi ste kao i predsednik opozicije. Dakle, neko ko ne smatra da je u Srbiji sve fantastično i da sve ide baš, da je med i mleko, da postoji puno stvari koje treba promeniti i koje mogu biti bolje. Da li vi verujete u to da ukoliko naš region ili oni za koje smatramo da u prošlosti nisu baš imali dobre namere prema Srbiji, da ukoliko sada napadaju Srbiju, da je to jedan od pokazatelja da im tu nešto ne odgovara, da Srbija na neki način postaje nešto što neko nije očekivao, a to je da se nekako ispravi izbori i da evo sada u krajnjem slučaju da imamo neku mogućnost da sada predsjednik kaže ne na kvintu, na situaciju i da čeka neki odgovor. Da li su poruke koje dobijemo sa strane isto one koje treba da čitamo i da pratimo? One su dobar pokazatelj da negde ne grešimo. Da smo negde, što bi rekli, na pravom putu. Jer imamo ogromno i tužno iskustvo i decenija, pa boga mi i vekova sa tim gradovima koji sad predstavljaju neke države. Nekad nisu to bile države, ali su bili neprijateljski prema nama raspoloženi. Da kada njima nešto smeta u Srbiji, znači da mi u Srbiji ipak radimo nešto u interesu svog naroda. Tako da ono što jesu unutrašnji problemi Srbije i što nikad ne može bude idealno i što jeste uloga opozicije jeste da kritikujući vlast na nju utiče da ona nešto ispravlja, kada već više nema potencijal da ispravlja, tada treba da je smeni i da dođu neki drugi ljudi. Ali ono što je svest o tome da smo mi ipak deo jednog naroda i jedne zajednice jeste da postoje granice preko kojih se ne prelazi i u toj kritici i jednostavno ne treba biti demagog pa predlagati ono što za što smo sigurni da ni mi kada bi došli na vlast ne bi radili, onda ne možemo to očekivati. I da biste možda bili u mogućnosti i bi imali taj prostor da se to uradi. Tako da ne treba onda biti ta vrsta demagoga, mada nekad, pogotovo kad ste ovako manjinska opozicija kao ja u Skupštini, ja nekad namerno radikalizujem poruku da bi se ocrtala potreba da se nešto promeni. I naravno, kad me onda kolege iz vladajuće koalicije kritikuju, znam da tu ima dosta istine. Oni kažu da, lako je tako govoriti sa pozicije nekoga ko ne odgovara za ceo narod, da biste uradili to, to, to i to. Ali nekada možda, kada već ovoliko dugo budemo kooperativni, kao što je pitanje Briselskog sporazuma, protiv koga sam se ja borio kada je bio donesen, smatrajući da je to greška, i dan danas pokazuje se da su mnoge stvari napuštanje pozicija Srbije koje je imalo na Kosovo i Metohiji bila greška za naše poziciju na Kosovo i Metohiji, ali je dala jedan zamajac Srbiji u celini da
spasnu pritisci da mi napravimo jedan iskorak u snaženju Srbije. Tako da je to negde... Da se kupi neko vreme, tako, da se kupi vreme, to je neka alhemija koju u suštini onaj koji na vlasti mora da rizikuje da preduzme. Mo nekada uspe, nekada ne uspe. Ja se šalim, pa kažem, najbolje ćemo znati koliko je uspela kad siđu s vlasti, onda ćemo vidjeti pravi bilans toga šta je urađeno. Ali ne bi me iznenadilo da tada mnogi mi iz opozicije koji smo kritikovali neke stvari otkrijemo da su neke stvari dobro urađene. I to treba priznati, jer ne možete kritikovati ako niste spremni da sagledate celinu slike. A celina kaže da, napustili smo pozicije na Kosovu i Metohiji, zato smo dobili smanjenje pritiska, pa smo Srbiju podigli, pomogli Srbima u Crnoj Gori, u Republici Srpskoj. E sad je možda vreme da se vratimo instaliranju svega onoga na što imamo pravo po međunarodnom pravu na Kosovu i Metohiji. Naravno, to je sad teško, ali je sigurno vreme kada treba poslati radikalnije poruke i Kvinti i svima onima koji se prave, da kažem, narodski blesavi, jer nisu oni neutralni. Oni se ponašaju neutralno, a u stvari oni su zastupnici albanskog interesa. Albanskog interesa na Balkanu, hrvatskog interesa na Balkanu, svih antisrpskih interesa na Balkanu, da budemo precizni. I to često izgleda radikalno kad se kaže. Međutim, znate kako, istine su nekad vrlo neprijatne. A neprijatna istina je da nam Brisel nije ni partner, ni prijatelj, već kolonijalni upravnik, a na Kosovu i Metohiji okupator. Tako da njihova vojska je okupaciona. Tako da kad moje kolege iz vladajuće strukture kažu da to nije okupaciona vojska, nego je to međunarodna misija KFOR-a, ja bih samo podsjetio da do 2008. je to bila međunarodna misija KFOR-a. Međutim, onog trenutka kada su je Priština jednostrano proglasila nezavisnost, kršeći međunarodno pravo, sve rezolucije, od tog trenutka svaki okupacioni vojnik, svaki vojnik strane sile koje dole postaje okupacioni vojnik. I samo zato što smo mi u periodu jednog postmodernog odnosa prema okupaciji, samo zato što nismo kao naši preci, oni imaju miran san. Inače, da je to 41. ne bi njihovi vojnici mogli dole mirno da se osjećaju. Kada sam pomenula komentare... Čuvati tu Republiku Srpsku. Vladane, mi imamo situaciju u politici da često opozicija zna da bude opozicija sopstvenoj zemlji, sopstvenom narodu, ne samo vlasti koja je u tom trenutku. Znajući kako je funkcionisala i naša bliska prošlost, a gledajući i mnogo dalje od toga, da li vam se čini da ponekad zaista sujeta pobedi nacionalni interes, lična sujeta? Mi sada imamo situacije da je konkretno Đilas napustio pregovore, to jest međustranački dijalog, iako su oni želeli da se evroparlamentarci učestvuju, da nadgledaju, ne verujući sopstvenoj državi da može sama da se izbori za prava, legitimitet i legalizaciju izbora. Sada kažu da su i oni potpuna propast i što je potpuno u redu, se ne slažu sa nečim jer svako veruje u svoje. Ali kada dođemo od trenutka, da li u politici postoji trenutak da kaže neko pogrešio sam? I ok, da li se to ikada desilo u našoj istoriji? Sećam se pre 20 godina kada sam prolazio neke obuke raznih mešetara u politici koji su tada bili medijski magovi i objašnjavali kako moraš da se ponašaš u politici. Uvek je bila varijanta ne priznaj da si pogrešio nikada. To je pravilo. Nastupaj uvek sa samopouzdanjem. Ti si uvek u pravu, svi ostali nisu u pravu. Znači neke floskule koje su nas dovele do toga da malo preterujemo u tom nadobudnom ponašanju, a ima i jedna dinamika medija koja traži tu pretvaranje svega što su ozbiljne društvene teme, a politika pre svega jeste takva, u neku vrstu realitija, u neku vrstu pozorišne predstave u kojoj vi delite uloge i da biste napravili dinamiku i dramaturgiju, vi onda preterujete i u sukobima i u stavovima. I sve to dovodi do toga da ljudi koji treba da donose odluke zaboravljaju da nekad moraju da budu hladne glave i racionalni. A njihovi navijači i veliki problem ove demokratije ovako kako je osmišljena jeste što se vi ponašate kao trgovački putnik u odnosu na birače i probate da im prodajete proizvod. Ili tad proradi i sujeta. Dakle, tad ego i tada taj trenutak kada ne želim da priznam po svaku cenu, pa makar ne bi u pravu 100 puta istraću svoje. Vi kao glumica, i to dobra glumica u onome što sam video od vaših radova, znate da je to jedan ambijent u kome čovjek radeći na sebi i gurajući sebe u prvi plan, malo zaboravi zbog čega je tu, nego nekad pomisli i onda proradi te sujete i sve niske strasti. I onda ima puno loših glumaca u našoj politici koji su dali veliki doprinos našem glumištu, kako je rekao Petar Božović sa vremena. I to su problemi. Znači, to nije samo problem u Srbiji. U Srbiji ima jedan dodatni problem, a vezan je i za našu opoziciju i za našu vlast, a to je problem jednog revolucionarnog jakobinskog odnosa prema političkom protivniku. Jednog odnosa koji se ponaša tako da onaj ko se s tobom politički ne slaže,
a pogotovo ako ti pretenduje na birače, da njega treba da posmatraš maltene kao političkog neprijatelja. E sad, ima tu jedno licemerje svih vlasti koje su bile, pa i ove sadašnje, da u odnosu na one koji iz okruženja nam se ponašaju kao otvoreni neprijatelji, tu još i nekad kažemo da su neprijatelji, ali u odnosu na recimo Angelu Merkel, koja nije ostavila nijedan dobar trag ovde, koja je nastavila jednu imperijalnu politiku koja je u dobroj tradiciji onoga što je Nemačka radila i u vreme kada je ovde bila okupator u Drugom svetskom ratu, ne zaslužuje ta žena da bude nazvana našim prijateljem, ne zaslužuje Nemačka da bude nazvana našim prijateljem i partnerom, ni mnoge zemlje Evropske unije. I onda prema njima smo malo snishodljivi, a prema našoj opoziciji, koja takođe pravi grešku te revolucionarnog odnosa prema vlasti, u smislu kad sam bio na vlasti bio sam dobar, sad sam sišao s vlasti, ovo ništa ne valja, i oni ne mogu biti pravi, oni su spremni na izdaju, korupciju, kriminal, onda jedan arsenal reči koje se upućuje vlasti tako da je posle toga nemoguće sesti za sto i pregovarati. Tako da jedan pređe se ta granica mnogo pre vremena i pre mogućnosti da se zapravo bilo šta. Ja negde u toj poziciji, kada su me u Skupštini prozivali nekad kolege iz vladajuće strukture kako, eto, moje kolege iz opozicije, pričamo ja želim uvijek da ih podsjetim, da u vreme dok su oni borili protiv te vlasti, ja sam se borio protiv te vlasti. Znači, nisam ja bio na vlasti sa Demokratskom strankom, nego sam se borio protiv nje, čak smo bili u istim protestima, čak oni znaju da smo bili u istim organizacijama, nekih zajedničkih koalicija i sve ostalo, ali im je lepo da kažu vi dok ste bili na vlasti, sad ja ne mogu da odgovorim, jer obično me ne prozovu po imenu. Ali šta je poenta? Ja im onda kažem, kad dođem do reči, ja im kažem, kao što njih sad neću da krpim za to da su izdajnici, korupcija, bila i ostao, tako neću ni vas sutra kad budete sišli s vlasti, kad će vas neko. Zato ne što ja volim vas ili njih, nego zato što je to potrebno da bi mi upristojili našu javnu scenu. A zbog toga isto ne želim da kažem, recimo, ja se u mnogim stvarima ne slažem sa ljudima iz te prozapadne opozicije, ali ne osporavam njihov patriotizam. Znači, mislim da prave grešku po inerciji, u način, kao što i vlast pravi grešku kad njih naziva izdajnicima, ovi pravi isto tu grešku. I mi bi morali malo da budemo sa više razumevanja jedni za druge, a sa manje razumevanja za one koji nam dolaze sa strane i pravi nam problem, bez obzira koliko su jači od nas. Znači, razumem ja da neko ko predstavlja državu ne može da kaže ono što ja mogu kažem kao opozicioni poslanik i dok sam manje odgovoran nego on. Ali je potrebno napraviti atmosferu da bar ako ne možemo Angeli Merkel da kažemo da treba da je sramota zbog toga što radi u Srbiji, onda bar da gospodinu Đilasu, Jeremiću i ostalo, onda i njima ne moramo to da kažemo. Nego ajde nađemo neki način komunikacije u kome ćemo da kažemo u redu je, ljudi, ne preterujte, znate, bili ste na vlasti, niste, ajde da ste sad pali s nebesa pa ne znate, pa mislite da sve to može tako, onda ne preterujte u napadima na nas, ali onda treba, pogotovo neko koji ima 60% podrške u narodu, koji ima mnogo veću odgovornost, treba pruži ruku i da kaže, evo, ja ću da budem džentlmen, ja to više neću da radim. A vi, gospodo, neke vama na čast ako radite takve stvari. A zato, ako već ne mogu Angeli Merkel, ja da kažem, učinit ću sve da stvorim što kredibilniju opoziciju koja će moći to da kaže. Pa da ja kažem, izvinite, ja sam bio pristojan, ali evo, neki Glišić je izašao. Gospodine Glišić, pa nije li onda to ono jedinstvo od koga Srbi toliko beže? Je li to onda poenta? E, to je mudro jedinstvo. To je jedinstvo koje imaju, recimo, Englezi, koje imaju neki narodi koji su ostvarili svoje interese. Vi tražite najtežu. Ja mislim da je lakše povratiti Kosovo i ceove nego upravo to što ste izjavili. Zato ste sam u parlamentu. I zato ste sam. A evo ovo što govori gospodin Glišić. Nije li to ono lični okršaj? Hajmo za kraj da vas pitam, Vladane, kada je politika i kada su političari zapravo postali toliko svakodnevni faktor našeg života? Da li se zaista intenzivni u našoj javnosti, da. Da, evo mi jutarnji program počinjemo sa temom i političkim temama. Zar ja sam duboko bila ubeđena jutarnji program treba sada da listamo ovaj kuvar, da vidimo sa domaćice šta će da kuvaju, kako je nas najbolje pravi sarma ili da pričamo o tome da li je trenutak o životnim temama. Da li je trenutak da zamenimo letnje stvari, to jest za zimske, mada evo kažu za vikend, kažu već kod toga će biti ponovo leto. Dakle, to je nešto kako ko pravi ajvar, imali paprike, koja cena paprike. Mi se bavimo u ovom našem studiju, u visokom politiku, ne kod nas, svugde. Ne samo kod nas, bavimo se i u kafaniji, za ručkom, porodičnim, svugde je glavna tema Srbije politika i to po meni nije loše. Ali samo pitanje je gde je granica dokad nije loše i kad postajemo svi mnogo veliki mudraci i mnogo bolji teniseri od Novaka Đokovića kada sedimo i kada gledamo kako igra svoje mečeve i kad je to trenutak kada se gubi potpuno jedna slika ko šta uopšte zna i ko je kredibilan da nešto govori?
Nekoliko tu faktora ima. Jedan je to što živimo u stvarno uzbudljivom i turbulentnom vremenu. Evo, za par dana se desi da imate i proslavu nacionalne zastave, posle toga imate ovaj upad na Jarinju. Tako da neprekidno su... neprekidno intenzivne teme koje i ne samo ovdje na našem prostoru, nego i okruženju. To da od trenutka da se raspada jedan savez, da u ovom trenutku anglosaksonska civilizacija pokazuje svoje pravo lice, objašnjava da više priča o NATO, da postoje saveznici drugog i prvog reda. Znači sve to da vam je neko pričao pre mjesec dana i ono u Afganistanu, rekli biste pa čekajte, nije baš moguće. Znači ta ubrzavanja političkih događaja govore o tome da mi moramo tim da se bavimo. Ima druga jedna dimenzija, to je da mi jednostavno nismo društvo koje je došlo do onog nivoa sređenih odnosa da politika može bude gurnuta na svoj prostor. Ja se uvijek sećam izjave Vojislava Koštunice posle 5. oktobra kad je govorio da će uspjeh Srbije biti u tome da postanemo dosadna zemlja. To znači da politika ne bude svaki dan. Potpuno nebitno, tako je, šta se dešava. Međutim, kad, da ljudi ne znaju ko su tako, ministri. Kad nemate izgrađene institucije, kad se stalno sve iz početka počinje, kad stalno mi imamo taj sukob, onda se dešava da vi politiku doživljavate neprekidno prisutnom. I ima još jedna dimenzija, to je opet ta priča realitizacije politike, da oni magovi koji objašnjavaju kako treba političar da funkcioniše, više se ne bave tim da političar treba bude čovjek koji artikuliše neke nove ideje. On je u stvari trgovački putnik koji mora da intenzivno, uvek i stalno da prodaje svoj proizvod. Tako je. Hvala vam na ovom razgovoru. Imali bismo još mnogo što da pričamo, ali nastavit ćemo u nekim narednim danima. Hvala najlepše. A mi nastavimo dalje. Hvala.